Sloboda Point je na Banjici protiv Rada osvojila prvi bod na gostovanju u ovogodišnjem prvenstvu, a samo nekoliko dana kasnije u maniru iskusnog superligaša savladala je u kupu Teleoptik, na njegovom terenu sa ubedljivih 3:0. Tiago je postigao sva 3 pogotka i najverovatnije najavio lepše dane za izabranike Ljubiše Stamenkovića. Raspoloženje u ekipi je na zavidnom nivou, pa se Kragujevčani dočekuju sa jasnim ciljem. Potrebno je zabeležiti prvu ovosezonsku pobedu i izaći iz društva u kome slobodu po kvalitetu sastava nije mesto. Dobrodošli na konferenciju za štampu pred meč 7. kola Jelen Superlige između Slobode i Radničkog. Meč igra se u nedelju 19 časova ovde na gradskom stadionu u Užicu. Vama će se danas obratiti Dejan Babić i Bogdan Miročić, prvotimci našeg kluba. Dejane, ovo je, da kažem, tvoj debi pred domaćom publikom u utakmici u nedelju. Kakva su tvoja očekivanja od meča sa Radničkim? Pa naravno, sigurno da je to veliki derbi ovog kola i mislim da je Radnički solidna ekipa, da imaju dobre pojedince, kvalitetne igrače, da će biti to odlična utakmica. Naravno, opet mislim da je sve na nama da mi trebamo da odlučujemo o tome na terenu kako uđemo u utakmicu u nedelju i očekujem dobru utakmicu i puno navijača koji će nam pomoći da sigurno pobedimo tu utakmicu koja je za nas jako bitna, da se odmaknemo, da kažem, te donje tabele. Koliko si upoznat sa rivalitetom Slobode i Radničkog koje seže u ceniranje? Čuo sam, nisam mnogo sad nešto upoznat, ali čuo sam da to već dugo godina traje sigurno i tako da ja ako budem igrao, nadam se da ću igrati i potrudit ću se da doprinesem da pobedimo sigurno. Svi znamo da je to veliki derbi u zadnjih niz godina u ovom kraju i znamo da znači mnogo nama igračima da pobedimo utakmicu, nadam se pobedi i da pobedimo za navijače, jer znamo koliko njima to znači. Radnički je dobra ekipa, iskusna, skup dobrih pojedinaca, ali mislim da ako mi ulazimo svoj maksimum, da ćemo pobediti u nedelju i izaći malo iz donjeg dela tabele, kako kažem.